da su dugovanja milionska u eurima. Da se opština zadužila kreditno preko maksimuma. Da je čak zadnje kreditno zaduženje bilo bez skupštinske odluke. Da bi se zadužili kreditno kod banaka, morate da planirate to zaduženje budžetom. To je prvi uslov. Drugi uslov je da ima skupštinska odluka o zaduženju. Zadnje kreditno zaduženje, to je proverljivo, niti ga ima u budžetu, niti je doneta skupštinska odluka. Kako je ta banka to odobrila, to je sad pod znakom pitanja. A to govori o opštem stanju u društvu. Ne bi tu tim bio ovo što jeste, da nije u Srbiji stanje ovako kako jeste. Znači, moramo da prvo raščistimo to, da utvrdimo gde smo, šta imamo, šta nemamo, pa da krenemo i da planiramo. Ali neke stvari se nameću same po sebi, neke moraš rešavati. Ako si iole čovek, moraš definitivno rešiti pitanje vodosnabdevanja. I ugovorili sa TIK-om da ugradi opremu, odnosno fabriku za prečišćavanje vode, kompletnu bez dinara našeg. Znači donacija Turske agencije TIK. Taj ugovor je 12. postignut, neposredno pred izbore. Ja sam otišao za Beograd, u avgustu mesecu je došao predsednik TIK-e, ima svedoka, živih, da preuzme, da ugradi fabriku, odnosno da uradi sistem za prečišćavanje vode je vraćen. Nije mu dozvoljeno. Rečeno je, nećemo to sa vama, hoćemo to s Italijanima da radimo i tako dalje. Šta se desilo poslije? Opština se zadužuje preko 1.000.000 evra, sklapa ugovor s nekom firmom iz Niša, smanji kapacitet postrojenja, umesto 100%, na oko 60%, i to se, koliko je trajalo, u kvaru i dan danas tu nema vodu čistu. Čekajte, ali sad dolazimo u pitanje da prosto u Tutinu je moglo znači da se radi kako se hoće i ko šta hoće, da ne postoji nikakav sistem kontrole. Da li ste vi pokušali da kontaktirate ljude iz lokalne samouprave, da im ukažete na taj problem? Da li su oni bili svesni toga? Ja sam rekao da sam prvo sa njima raščistio. Zašto? Upravo zato što možda niste da čuju. Što uopšte moje prijedloge nisu ozbiljno uzimali. Znali su da sam u pravu, znali su da je to dobro za opšte stvari, za opšti interes, za sve građane, ali očigledno za nekoga nije bilo dobro. To zapošljavanje koje ste prije pomenuli, partijsko, prijateljsko, rodbinsko, je najizraženije u obrazovanju. Upravo je to, slušate, hajde, terate se da pominjem, nije dobro. To su problemi s kojima se građani nama stalno rade. Aktuelni predsednik, non stop projekti. Samo su mu riječi projekti. Koji projekti? Govori projekti, nijedan po imenu nije pomenuo. Čuo je negde, neko je, da je to neka riječ koja je važna, i samo mi ćemo projekte, mi imamo 200 projekata. A kad dođe investitor, traži projekat, nema nijedan projekat. Smo ušli u ovo zato što je stanje u Tutinu loše. Zato što smo sigurni, što građani cijene, da ova garnitura koja je sada na vlasti u Tutinu radi loše i nanijela je mnogo štete svima nama. Naš cilj je i naše učešće u ovome je da smijenimo vlast u Tutinu. Da ova garnitura koja je sada na vlasti više od 21. juna ne bude tu. To nam je osnovni cilj i to govori. Znači da sa ovom ekipom mi nikakve dogovore praviti nećemo. A građanima Tutina bih poručio, puni smo iskustva svi. I sa izborima, i sa strankama, i sa vlastima. Dobro razmislite, 4 godine nije mali period. Dobro razmislite kome ćete dati svoj glas. Dajući taj glas, vi dajete pravo nekome da u vaše ime raspolaže vašom imovinom, da kreira vašu sudbinu, da odlučuje u vaše ime. To je velika stvar. Nije to malo, nije to vredno 10 ili 20 evra. Nije vredno ni 1000 evra. Nemojte dati glas za sitne pare.
niti za bilo kakve pare. Dadite glas onome kome verujete, za koga znate da neće uništavati vašu imovinu, da neće zapošljavati po hataru, da neće forsirati jednu usku grupu i bogatiti je nemilice, a na uštrb toga vas siromašiti, da neće prodavati dom kulture koji je pored ostalog izgrađen sredstvima Nobelovca Ive Andrića, da ne zaboravimo to, deo Nobelove nagrade je ugrađen u dom kulture i deo đačkih dinar je ugrađen, ja sam bio učenik tada. Mi smo davali takozvani đački dinar da bi se napravio taj dom kulture i sad dođe neko pa proda to za bagatelne pare. Nije bitno kome. To je prvi korak. Sad se vide deo po deo, pa ko zna, sad će, što reče jedan naš, kaže, doći će da nam prodaju kuće.